E, izvinite, molim vas. Ispala sam 1000 dinara. Meni? Da. Divno. Hvala ti. A čekajte, a možda su to, ste sigurni da su vaši? Ne znam. Pogledajte, molim vas, tu džep. Ispalo mi, jel? Pa ispalo, pogledajte samo dobro, da li mi ispalo nije. Jes, hvala ti. Čekajte samo, ali, ne znam, je to sigurno vaši 1000 dinara? Pa moj, a, nam pojma, vidi ti džep, da nije mene ispalo možda, a? Pa vidi, brate. Čekaj da vidim, brate. Ja znam da si imao neki samo dinara. Jesi imao samo dinara, pa, a? Sam, znači imao si samo dinara? Imao sam. Da, ali čekaj da vidim, možda ti ispalo. Ja sam vidio odavde, a ti ispalo tu dole, kapiraš? Sad ja ne znam. Jeste, ja mislim da jeste. Brate. Znači ipak misliš da jeste, a? Ipak mislim da jeste. Hidark. Mislim, e, samo ne znam da li je to vaše ili... Si sigurni da je vaše? Nadio sam. A? Vadio sam iz džepa ovo. Jesi vadio iz džepa? Jesam ovo. Vadio si to? A jesi imao kio darku? Šta je sad ovo? Pa ne, to je kio dinara tvoj kio... Čije su kio dinara? Pa ovde su bili, a? Ispali su vam kio dinara. Kio darka. Somiće. Evo ovde je bilo. A? Ne. Mislim, ja sam vidio tu iza vas. Možda i moje, čekajte, nemojte sad... Dajte da vidim ja samo da li imam ja ovaj... Sad je tu bilo, brate, 20 dolara. Nije moja stvar. Si ti sigurno da nije tvoja, mislim, to... To pošto. Meni, nemoguće je kad... Ja sam sad ovako išao i tebi odavde ispalo. Nema odakle da mi ispane, nije moje 100%. A čije je, brate, mili? Pa ne znam. Nemoj ja da uzimam da me grize savez. Hej, ali stvarno nije moje. A? Nemam pare. Ali 20 dolara, brate, mili. Ja mislim da su tvoji, brate. Gde mi ispadaš? Pa sad ovde su ti ispali, jesu tvoji? Dobro, šta? A su moji ili tvoji, brate? Ja sam vidio ovde da li je nekom ispalo, brate. Razumeš, a? Mislim, ne znam, a? A gde su mi ispale? Pa bile su tu iza, sam vidio ja da lete, leprši, razumeš, ovde leprši, leprši 1000 dinara, mislim. Razumete? Dobro, počne. Počne da uzmete, a? Ma nemo, nije, pa nije to moje. Pa ko će da uzmete, dajte meni jedno 100-200 kinti. Podelimo. Imaš sitno? Pa nemam sitno, imam... Jel imaš ti sitno? Nemam u kući. Šta, da nešto da... Čekaj jedno. Ako imaš sitno 200 kinti, daj meni 200 kinti, ti uzmi samo, boli tu. Što da rasitiš, a? Ajde rasitim. Da rasitim, a? Čekaj da idemo da rasitim. Čekaj, koliko da uzim, a? Uzmi koliko uzim. Pa ja 200, ti uzmi 800, a? Uzmi, bre, ali nije, bro. Pa šta ima veze, pa jobeš se, koga šiša? Naše su pare. Pa i ovo, ej, evo ti. Drži 800, ja ću 200. Je to okej, a? Okej, okej, hvala što si našao. 3000 dinara mi je ispalo malo pravo. Eto, nije. Vama, a vama je ispalo, a? Jeste, jeste, evo sad ušlo s vama je ispalo. Pa nismo mi znali. 3000 dinara je bilo. On kaže moj. Pa, ja sam mislio da je njegovo. Čovjek je dao, a što ti držiš, daj, čovjek je dao, što ti držiš pare? Pa dobro, ja sam mislio da... Čovjek je čovjek odmah dao, nisu njegove, što ti držiš pare kod sebe? Pa nije, ja sam... Pa čovjek nisu njegove, odmah je dao, što ti držiš, što, ne, što mi ne daš pare, dođe vamo. Pa nisam ja kriv, šta sad, mislim... Dođe vamo. O čemu vi pričate? Čovjek odmah, da vidi pošten čovjek, odmah mi je dao pare. Pa odmah je dao pare, čovjek. Šta je 100 dinara? Čovjek pošten odmah mi vratio. Što mi ti ne, što držiš pare kod sebe? Šta ti da uzmeš? Čovjek evo pošten. Ja imam još... I to su moje. I to je moje. Ovi 200 kinti. I to je moje. Pa to je moje. Gde mi je hiljadarka još? Pa to je bilo. Čovjek odmah dao vratio. Dođe vam. Dođe vam. Legenda skrivena kamera. Dođe da mačom, vratio si pare. Ko si kradi? Aj da mašu. Aj mašu to. Mašu to, mašu to. Dobro, dobro. Ajde mašom se. Ne, bez budala. Ne, ne, ovo inače dugo je cimerki budala jedna. Ajde. Ne, mač! Kako si kralj, brate? Ja gledam, brate... Kuj ti džavo kao... Ja gledam, kuj ti džavo, rekao...